mi ćemo od ove godine vršiti prijavu i upis i predškolaca u osnovnu školu. To je nešto novo, bilo je u ovoj školi kad sam ja bio učenik. Sećam se da kad sam bio učenik, onda je postojalo odeljenje ovde pripremnog predškolskog programa. Sada to obnavljamo, mislimo da je to dobro ne samo za našu školu, pre svega je dobro za decu i za roditelje, jer će ta deca koja ovde pohađaju pripremni predškolski program imati isti program kao i u predškolskoj ustanovi, naravno program je jedan te isti. Međutim, zbog komunikacije sa učiteljima, saradnje sa učiteljima, imaće celu godinu dana da se prilagode novoj sredini, da se prilagode školi, imaće zajedničke aktivnosti deca predškolskog uzrasta i deca školskog uzrasta. Naravno, tu je najvažnije ta razvijanje socijalnih veština, da se deca nauče i da se posvađaju, i da se pomire, da se izvine, onda taj razvoj koncentracije, prelazak, deca su u tom periodu koncentrisana možda negde 20-30 minuta, znate da u vrtićima imaju te časove nekad stranih jezika, neke muzičke igre, vežbe, folklor i tako dalje, ali sve je to kratkog perioda, dok u prvom razredu već se prelazi na rad od 45 minuta. Imaćemo, znači, vremena celu godinu da se ta deca prilagode školi, a naravno i škola njima. I mislim da će biti mnogo lakše toj deci, bez obzira da li je to naša škola ili neka druga škola, mislim da će u toku godine i još neke škole iz Pirota uspeti da obezbede da im se validuje program, predškolski program, da možda bi to bilo i dobro i za grad i mislim da jeste, mi smo razgovarali i sa lokalnom samoupravom, time će se i obezbediti više prostora u vrtićima za decu mlađeg uzrasta, tako da bi se skratile te liste čekanja i mislim da smo na pravom putu, pre svega zbog dece, zbog roditelja, a naravno i zbog celog grada, znači pomažemo i onim roditeljima koji imaju mlađu decu, a nemaju mesta gde da ih upišu.